Danas je 10.7.2011. Verovali, ne verovali, na čerka kog sam napravio, udarila je kornjača. Pogledajte. Šta da kažem da... Munje su kovala si kornjače, ovate. Ovo samo mogu ja. I nikad više. Čudo Bože. Prvo sam pomislio neka velika štuka, me s tim ni baš konječ. I to na bujmerskim barama. Šta da se radi? I to se računa u ulovu. Znači, i to je ulov. Munje štukolovca. Toliko od mene.